Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Šta je važnije za uspeh? Inteligencija ili harizma? Da li je harizma povezana sa slikom osobe koju stvara o sebi ili sa njenim obrazovanjem ili znanjem? Da li je zapravo lična harizma skup emocionalnih i socijalnih veština zahvaljujući kojima se utiče na druge? Da li bismo harizmatičnog pojedinca mogli da opišemo kao nekoga ko je emocionalno i socijalno ekspresivan i osetljiv ili sklon samokontroli? O harizmi koju neosporno poseduje govorimo sa operskom primadonom Jadrankom Jovanović. Operska primadona Jadranka Jovanović već godinama važi za sinonim vokalne umetnosti u Srbiji. Respektabilan ugled u svetskim umetničkim krugovima ostvarila je nastupima na preko 120 svetskih operskih i koncertnih pozornica od Pekinga do Mexico City i od Palm Beacha do Sibira, među kojima se izdvajaju Milanska Skala, Teatar Liceo u Barceloni, Bunka Kajkan u Tokiju, Carnegie Hall u Njujorku i mnogi drugi. Ostaće upamćena i kao prva karma na Bliskom istoku u Arapskim Emiratima. U svojoj dosadašnjoj karijeri ostvarila je preko 2300 nastupa u operama i na koncertnim podijumima. Sarađivala je sa najvećim svetskim umetnicima Ricardom Mutijem, Ricardom Šajem, Plasidom Domingom, Mirelom Freni i Joseom Carrerasom. Otpevala je preko 70 uloga iz opera i vokalno-instrumentalnih dela, od kojih su najupečatljivija Bigala, Pepeljuga, Carmen, Amneris i ostale. Rođena je u Beogradu, gde je na Fakultetu muzičke umetnosti stekla dve univerzitetske diplome, na teoretskom odseku i na odseku za solo pevanje. Na odseku za solo pevanje je i magistrirala, već na početku njene internacionalne karijere, kritičar lista Messaggero Veneto iz Trsta napisao je da joj ništa ne nedostaje da bi bila prava primadona. 2016. godine objavljena je knjiga Recondita Armonia uvaženog italijanskog muzičkog kritičara Bruna Baudissona, posvećena operskim umetnicima koji su ostavili neizbrisiv trag u italijanskim operskim kućama u poslednje tri decenije. Značajno mesto u ovoj knjizi pripalo je Jadranki Jovanović. Ostaće zapamćeno da je tokom svoje duge internacionalne karijere bila i ostala svoja prava i dominantna primadona, uvek sa stalnom adresom u Beogradu, ponosna na svoje poreklo. Jadranka je u braku sa nekadašnjim diplomatom Zoranom Boškovićem, iz kojeg ima sina Vukana. Na moje naročito zadovoljstvo, verujem i naše publike, danas u gostima operska primadona, jedna dama briljantne fizičke spoljašnosti, uspeha, karijere i harizme. Dobar dan, Jadranka, i dobrodošli u Život u balansu, razgovore sa dušom. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Ako prava umetnost ne poznaje ni vreme, ni granice, ni prolaznost, da kažemo, vremena, da li je zapravo vreme istinskih primadona takođe neprolazno? Ja mislim da jeste neprolazno, jer svaka generacija sa sobom donosi te posebne, izuzetne, ne samo primadone, da biste bili primadona, praktično osnova za to je jaka ličnost, postojan karakter, inovativan karakter, svoj, to znači biti svoj, naravno uz talenat, ogroman rad, znanje. E, to je to što po meni donosi svakoj generaciji nešto drugo, u zavisnosti od vremena u kome ta buduća primadona se obrazuje, stasava i radi. Ali sigurna sam da će i u budućim generacijama uvek postojati ta jedna ili više njih posebnih, izuzetnih, ne samo žena, nego i muškaraca. Da li se oni izdvajaju još u detinjstvu i da li možete da kažete da ste kod sebe vi prepoznavali te elemente jedne buduće dame primadone ili je možda okruženje to prepoznalo? Pa vidite, to je zanimljivo pitanje. Nisam imala svest o sebi iz detinjstva na taj način, ali sa ovim sada iskustvom
sa ovim znanjem, sa ovim pređenim putem i životom koji je iza mene, mislim da su neke stvari postojale već u najranijem detinjstvu. Kada pogledam svoje slike ili kada se setim nekih situacija iz škole, kada sam bila sasvim ne samo mlada, nego devojčica, i kada pamtim neke svoje reakcije, mislim da se tada moglo naslutiti, možda ne ovo što sam ja postala danas, ali svakako jedan karakter vrlo jak, snažan, svoj, koji ne odstupa ni po koju cenu. Imam čitav niz situacija, naravno ja u svom detinjstvu, u kojima se video već taj naglašeni karakter koji je kasnije mene kroz život vodio, koji mi je otvarao mnoga vrata, mnoga i zatvarao, ali svakako nije ostavljao ravnodušnim ljude i okolinu. Moram da kažem da u inostranstvu uglavnom nailazio na divljenje i na odobravanje. Kod nas obrnuto. Ali znam sada da je prosto u mom DNK-u upisan ovaj karakter koji ja imam, koga sam svesna, koji je vrlo jak i koji bi zavarao neke koji čijem oku bi površno promakla snaga tog karaktera, koja je sada prekrivena jednim vaspitanjem, jednom tolerancijom, jednom uljudnošću, ali ništa manjom snagom i žestinom veoma jakog i snažnog karaktera. Za vas kažu da ste izuzetna dama. Da li se dama rađa ili se damom postaje? I da li ta dama zapravo nekako treba da bude nežna, krhka i sve ono što vi sad niste opisali, a u istinu dama jeste? Pa teško mi je to da odgovorim na to pitanje. Nije to u suprotnosti. Taj izraženi karakter sa tolerancijom prema drugim ljudima. Jer taj izraženi karakter poštuje svaki drugi, čak i onaj neizraženi. Ili onaj koji je spreman na razne ustupke. Znači, taj prostor oko mene, koji je samo moj i na koji ja imam prava kao ljudsko biće, ja sam ga sebi dala, ja ga maksimalno poštujem kod druge osobe. Otuda možda taj damski deo. Ili dešavalo mi se da neko ko me ne proceni dobro pomisli kako će u nekoj situaciji lako sa mnom. Velika greška. Svakako, ono što vam ne da vam ne nedostaje, nego čega imate u izobilju, je zapravo snažna i upečatljiva harizma. Da li je harizma zapravo stav, da li je stil, da li je energija, da li je intelekt? Kako biste vi opisali harizmu kao takvu i sebe kao jednu izrazito harizmatičnu osobu? Prvo, pomenuli ste intelekt. Mislim da je on važniji za uspeh i da je, naravno, u znanje, disciplinu, učenje, vrednoću, intelekt taj koji vodi jednu osobu ka uspehu. Jer postoje ljudi koji nisu toliko ili bar ne ostavljaju nam utisak takve harizmatičnosti, ali je njihov intelekt dominantan, snažan, jak i čini da se oni kreću jednom uzlaznom linijom svog životnog uspeha u ma kojoj profesiji. E sad, harizmatičnost. Mislim da se ona dobija. Ona može da se možda, ako čovek postane svestan nje. Ja nisam bivala svesna u svojoj najranijoj mladosti i bivala sam na sceni kao početnica, pa i već kasnije sa velikim uspesima,
sa fantastičnom komunikacijom sa publikom, a da nisam toga bila svesna. Bilo mi je potrebno da pogledam i duboko zaronim u svoje snimke da bih to osjetila. Ali sada, već dugo, dugo, ja osjećam to što ste vi nazvali harizmatičnost, a ja osjećam energiju. I to što jeste moja karakteristika i čega sam ja svesna i danas i što osjećaju i drugi ljudi, to jeste jedna aura koja isijava i koja je zapravo sve ono što jeste u mojoj duši, sve ono što jesam ja, sve ono što je moja duhovnost, sve ono što je moj karakter, sve ono što je ono što je najvrednije u jednom čoveku, a to je duša, takva kakva jeste. Tako se i vaša emisija zove i jako mi je drago što sam došla baš u emisiju sa takvim naslovom, jer mi inače opštim isključivo i jedino sa dušama, a ne sa pakovanjima. I mi, zapravo naša duša, uvek, pre svega, i svesno i nesvesno, prepoznaje drugu dušu. I sa njom opšti. Njoj se obraća, sa njom komunicira. E sad, sve ono što jeste u meni, oblikuje mene ovakvu kakva ja jesam, kakvu me vi vidite i drugi, ako tu ima te harizmatičnosti, onda je ona pre svega u meni. I ona isijava. I nije zanemariva za uspeh u životu. Kako vi zapravo vidite svoju dušu? I da li ste u nekom određenom periodu života bili zbunjeni ili niste umeli da napravite razliku između duše i intelekta? I koji su to u stvari, da kažem, referentne vrednosti? Koje su to referentne vrednosti na osnovu kojih rezonirate sa drugim dušama? Pa prvo mi se čini da ja dugo, po mom mišljenju, jedan period svog života, možda sam prestroga, ali mi se čini da ja nisam bila svesna svoje duše. Jesam u onom domenu discipline, učenja, vrednoće, ispunjavanja zadataka, odgovornosti. Znalo se vrlo dobro u svakoj porodici šta je u redu da radite, šta nije. Šta je dopustivo, šta je nedopustivo. U tom smislu da, ali na ovaj neki, kako sam ja to kasnije otkrivala i imala duboke spoznaje o sebi, sa kojima nisam još završila. Činilo mi se da je protekao veliki period, možda čak tek oko 30. godine, da sam ja počela da bivam svesna da u meni postoji to najvrednije, najtananije, najsubtilnije. Osetim da je oslušnem, da sam svesna nje, da je slušam, da je poštujem, da je pratim kao jedino moguće, jedino pravo za moj život, a to je ta duša. Ali možda sam prestroga, možda sada govorim kao neko ko ima ozbiljno životno iskustvo. Vi ste, dakle, da kažemo, u toj svojoj internacionalnoj karijeri briljirali i svojom spoljašnjošću i svojim izuzetnim glasom. Da li ste bili blagonakloni prema onima koji nisu Bogom dani talentima kao što ste vi? Znate kako, postoji čitav deo kad ste vi jako mladi, ne sagledavate svoj talent. On vam deluje nekako prirodno, kao normalnost. Ja znam samo da sam ja mnogo toga mogla, da je to meni izgledalo normalno i da sam mislila da je to standard. Nisam podrazumevala da je to nešto posebno. Tek mnogo kasnije,
naročito sad, kad radim sa mladim pevačima, a radim i to, prosto me je sramota i pred sobom, a kamoli pred nekim drugim, ovoga što ću sad reći, vidim koliki je to talenat bio. Jer je on sve mogao, jer nije imao prepreke, jer je samo trebao da se brusi. I sada vidim razlike u talentu. Koliko god da kažete da niste bili svesni svog talenta, vi ste bili svesni svojih odluka i jačine ličnosti, čak i ako to možda je moglo da deluje nepopularna, kao nepopularna odluka u datom trenutku, tako su vam svojevremeno u Italiji tražili da promenite ime, čak su na plakatima to i uradili. Ali? Jeste. Da, ja sam bila baš početnica. Imala sam svoje predstave i probe u Milanskoj Skali, kada sam otputovala u Trst, dakle, moja druga audicija u životu. I zamislite tada, ja polažem audiciju, dobijam ugovor, ali sa naznakom da je moje ime dugačko, da ga niko neće zapamtiti, da se karijera ne pravi sa takvo teškim imenom kao što je Jadranka i još dužim prezimenom, najmnogobrojnijim, za prepoznavanje da sa mnogo preporuka šta sve treba da uradim i kako da promenim svoje ime. Pazite, ja sam bila jako mlada tad. Na mene niko nije uticao. Niko meni pre toga nije rekao, znaš, nemoj da ti se desi da promeniš ime ili može da ti se desi da ti neko ponudi takvo nešto. Ali zamislite tu reakciju tog jednog bića koje je istog trenutka pretpostavljeno od koga zavisi taj ugovor. Kaže, to ne dolazi u obzir. Ja sam to što jesam, dobila sam ime od svojih roditelja, Jadranka Jovanović, i to tako ostaje. I sad, ja sam se vratila, kao što ste rekli, pošto je realizacija tog ugovora bila tek za 7-8 meseci i ceo grad je bio oblepljen sa mojim novim imenom, odnosno imenom i prezimenom koje nije bilo moje. A kako glasilo? Adriana Jovanović, sa CH na kraju. E sad, zapravo vama hvala što ste vi meni postavili ovo pitanje. Jer da ste me pitali, a niste, možda ste planirali da me pitate, možda je najteži deo do sada u mojej karijeri bio taj što sam ja išla svojim umetničkim putem sa sedištem u Beogradu, sa stalnom adresom u Beogradu, sa nekim koji ima samo naš pasoš, sa nekim koji je apsolutno bio prepoznatljiv, ko se preziva Jovanović, niste mogli nikako da pogrešite odakle dolazi, i samim time, imajući u vidu kroz šta smo sve prošli, naša zemlja, rekla bih da je možda moj put zbog toga i vredniji. I nekako je samo moj i mnogo je rada i truda i talenta i znanja i discipline i dokazivanja bilo neophodno utkati u taj put da bi neko ko se preziva Jovanović i zove, kako mi je tada rekao taj umetnički direktor, rogobatnim imenom, teškim za izgovaranje, Jadranka, da bi on blistao, išao iz ugovora u ugovor i da bi predstavljao svoju zemlju. To je zapravo ujedno i vaša najveća umetnička, pa možda i ljudska pobeda. I niste godinama kasnije poželjeli da promenite svoje mesto boravka, iako ste dobijali ponude, iako je to možda bio nekom spas, izlaz i beg iz teških godina, sankcija, ratova, bombardovanja, ali ste ostajali u svojoj zemlji i bivali najbolji ambasador Srbije. Da, meni je to bilo zaista prirodno i sećam se kad je počelo bombardovanje, ja sam dobila od troje kolega poziv da mi ustupaju svoju kuću, svoj stan, da se sklonim. Verujte, znam da ovo sad možda zvuči čudno, najsigurnije mesto na planeti za mene i moju porodicu je tada bio Beograd. Jedino gde sam mogla da budem.
I jedino gde sam htela da budem bio je Beograd. To je tako. Ali to je opet nešto što je duboko utkano. I ja sam razmišljala, znate, kroz svoj život. Vagala sam dokle je moj karakter spreman da ide. I znam da sam bivala i dešavalo mi se u životu da budem jedna jedina na jednoj strani i svi drugi na drugoj, ne zalazeći ko je na pravoj ili krivoj, ili tačnoj, ili istinitoj, ili pravednoj, jer to su sve velika pitanja. Ali ja bih po cenu bilo čega ostajala. Ja sam pokušavala zaista pošteno i ozbiljno da izanaliziram šta je to. Da li je to iracionalno? Da li je to ono što se i za naš narod kaže da je u stanju da reaguje iracionalno? Da je nekad potrebno praviti kompromis? Da je nekad potrebno, ne znam, neću da upotrebljavam druge reči, ali neću da kažem odstupiti, to je možda blaga reč, ali ja sam sledila sebe. Da li je to karakter, da li je to duša? Jer je jedini izvor moje sreće i mog balansa i moje harmonije to da se moja duša osjeća dobro. Po cenu da sam ja jedna jedina i usamljena, a da se moja duša osjeća dobro, ja biram to. Jer ću lako izaći sa svim onim ljudima, prijateljima, neprijateljima, koji god da su ispred mene, a nikako neću izaći lako sa svojom dušom ako ona smatra da nešto nisam uradila kako treba. Dakle, to je ujedno i da kažemo način, najbolji način za život u balansu, slušati svoju dušu. Vi ste bili okruženi raznim, kad smo kod duša, dušama i vrhunskim umetničkim imenima sa kojima ste i nastupali. Ima raznih anegdota. Jednom ste izjavili kako vas je Carreras najstrastveniji ubio na sceni, je li tako? Jeste. Kakvi su ti svi velikani? Isto tako ste bili diva Renata Balestre, otvorili ste njegovu reviju kada je bio u Srbiji. Isto tako ste na Placido Domingo koncertu u Areni bili njegova specijalna gošća. Kakvi su svi ti, da kažem, umetnici izbliza i koliko ste slični, koliko ste različiti i kako sada posmatrate tu čast koja vam je ukazivana u raznim situacijama da sarađujete sa njima i da vas onako stave na jedan pijedestal i da vas izdvoje? Nećete verovati, ja ništa u životu nisam birala. Ja sam odlučivala o malo stvari. Zapravo, ja sam odlučivala o onim stvarima koje su na pragu mene, kao mlade duše, mladog bića koje je poslušno, vredno, radi, uči, dobro razlikuje, kao što sam rekla, ono iz porodice poneto, kako razlikovati šta je u redu, šta možete da uradite i šta nikako ne biste smeli da uradite. Ali ja ništa nisam programirala. Ja nisam ničemu stremila kao nekom zamišljenom cilju koji treba da ostvarim. I znam da to zvuči možda i neverovatno. Nisam sigurna da ću uspeti to dobro da formulišem, ali znam i osjećam i kad sagledam ceo svoj život do sada, sve se kod mene dešavalo samo od sebe. Vrata su se otvarala. Život je stavljao pred mene put, već unapred. Onaj koji je za mene, onaj koji nije bio za mene, on se nije otvarao. I vrlo brzo sam ja naučila da nikada ne žalim za onim što se nije desilo. Iz nekog razloga meni nije bilo namenjeno. Ali u tom smislu ja sam gledala najnormalnije. Sve što se meni dešavalo, sve mi je bilo prirodno. Jer su se meni stvari dešavale. Ja sam bila vođena. Bivala sam vođena. Kosmički. Ne znam kako bih to definisala, ali imam mnogo dokaza kako je tekao moj život
i da je on apsolutno, verujem, da je bio programiran do dana današnjeg da bude takav. Naravno, ja ne smem da ne skrenem pažnju na onaj deo, važan deo koji je bio na meni. Da ja budem ispravan čovjek, da ja budem u redu osoba, da ja radim, vežbam svaki dan, da sam disciplinovana, da sam skromna u svom talentu, da sam mnogo oštra i gruba u traženju svojih grešaka, da ne stavljam stvari pod tepih, da se ne samo zavaravam. To je inače, to mi je, to smatram kao jednom, opet moram da se ogradim, možda sam previše jaka u tome, ali mislim da ljudi greše. Možda nemaju dovoljno snage da izdrže neku istinu. Ali samo sa sagledavanjem realnih situacija u životu, mi možemo tu situaciju da savladamo. Tako što je sklanjamo, ulepšavamo, uvijamo, mi zapravo odlažemo. Odlažemo rešenje. Ja sam inače čovek akcije. I odmah, sve radimo odmah, da ne kažem juče. Ali nisam ja zaboravila što ste vi mene pitali, jer moje misli tako odlutaju. Od svih tih umetnika velikih, sa kojima sam bila u potpuno prirodnom jednom odnosu, mnogo toga sam, pa ne mogu da kažem da sam učila, jer ja sam učila od sebe same. Ja sam neko ko je sebe iščitavao, neko ko je zaista autentičan u svom čitanju i hodanju kroz svoju dušu, kroz svoj talenat, kroz svoju duhovnost. Ali sam prepoznavala, poštovala, videla, pre svega duše. Jer svaki talenat je autentičan. Možda sam najbliža bila sa Domingom. I nekako smo karakterno se tu dodirivali, imali smo tri različite produkcije. Bila sam u veoma bliskim i prijateljskim odnosima i sa njim i sa njegovom suprugom Martom. Uostalom, ona me je i odabrala, htela je da režira Carmen. Ja sam bila njen izbor. Ali isto tako Renato Balestra. Znate, on je... nije više sa nama. Voleo je našu zemlju. Poslao nam je dirljiv telegram kada je počelo bombardovanje. Mi smo tada radili u Narodnom pozorištu, imali smo predstave koje su bile u podne ili u jedan mislim, sat da su počinjale. I meni je jako žao što on za života nije dobio neko veliko priznanje, jer ga je on zaslužio. Ali, možda je najveće priznanje to što je ostao u srcima mnogih, mnogih ljudi ovde i sa velikom ljubavlju i naklonošću pamtim naše susrete, našu saradnju. Naravno, u svojoj kući imam izuzetno rad njegov sa potpisom mojoj idealnoj pepeljugi. Dakle, kostim koji je kreirao za mene. Da, upravo ste, mnogo, mnogo je bilo tu razmena energije sa tim divnim umetnicima. Sarađivali ste i sa našim umetnicima, neki od njih, nažalost, više nisu među nama. Glumili ste u filmu Znakovi, glumili ste u seriji Moj rođak sa sela i pokojni Nebojša Glogovac je bio svojom ulogom zaljubljen nesrećno u vas. Kako pamtite saradnju sa njim i kako pamtite to svoje glumačko iskustvo i koliko vam je pozornica pomogla, da kažemo, i dala vam dodatnu snagu i dodatnu uverljivost u tim ulogama? Izuzetno iskustvo. Zapanjena što sam ja bila i sada sam, što je reditelj Marko Marinković pre mene uočio nešto što ja, makoliko baveći se sobom, nisam. Naime, ja sam dugo odbijala učešće u toj seriji. Evo, vidite, i to je isto stvar karaktera. Možda bi neko pohrlio, pošto poto. Kad imate dovoljno znanja, dovoljno, pitanje je šta je dovoljno, ali... vi ste, kada imate znanja,
Vi ste svesni i šta ne znate. Vi ste slobodni da kažete da nešto ne znate. Vi ste slobodni da pitate, možda čak i nešto smešno, jer ćete kroz pitanje to naučiti. Ali ta vrsta radoznalosti, da vi želite sve da naučite, a ja sam takva. I zaista sve želim da naučim i jako sam radoznala. I ne prestajem da učim. Svaki dan, svaki trenutak. Ja sam iz te svoje mere i odmeravanja sebe smatrala da moj talenat se kroz reč ne izražava i ne iskazuje tako kao kroz pevanje, kroz reč pevajuću, kroz muziku. I uveravala sam reditelja da je Marka Marinković, da ja nisam za to. Vidite, već je to zanimljivo i ko zna koliko bi ste mogli osoba da nabrojite koji bi to uradili. Ali on je bio uporan. I ja sam zbog te upornosti prihvatila da pročitam scenarij. Onog trenutka kad sam ga pročitala, naročito tu glavnu scenu koja se dešavala između Nebojše Glogovca i mene, ja sam ga istog sekunda pozvala telefonom i rekla: Marko, pravo ste, snimamo. Ja se nisam ni sa kim konsultovala. Ja sam zaista onako prirodno, tako kako sam ja mislila i kako sam ja osjećala, to snimila. Jako mi je žao što posle toga, neću da kažem kao da sam bila kažnjena, ali logično je bilo da ako sam ja sebe otkrila u tome, iako su me možda i drugi otkrili, logično je bilo da postoji neki poziv, ali on se nije desio. To je takođe zanimljivo i o tome sam razmišljala i ja sam zaista ponosna na tu ulogu. U početku nisam mogla sebe da gledam i kada je emitovano, ja to nisam mogla da gledam. Svesna da ću naći jako mnogo grešaka. Tek naknadno sam ja to pogledala, imala sam divnu saradnju sa Nebojšom. Pomagao mi je. Mi smo napravili za tu veliku scenu samo dva dubla. Po meni taj prvi koji nije uzet u seriju je bio bolji. Ne znam razloge zašto je uzet drugi. Imala sam lepo iskustvo sa rediteljem, sa svim, kompletnom ekipom i takođe sa Petrom Zecom s kojim sam radila TV film Znakovi po Ivi Andriću. Jedno lepo, još nešto lepo za osobu moje radoznalosti što se dogodilo u mom životu, jer je moja biografija zaista, ako bismo govorili samo o meni kao operskom umetniku, nedovoljno. Jer su moja interesovanja i sve ono što sam radila i način na koji sam radila mnogo, mnogo, mnogo široki i prevazilaze samo opersku umetnost. Jadranka, kako je bilo izvodljivo biti uspešna dama, umetnica, primadona i uspešno negovati svoj brak? Vaš suprug je Zoran Bošković, diplomata, takođe bio uspešan u svojoj karijeri. I kako je funkcionisao brak dva uspešna čoveka? Da li je tu bilo podrške, da li je tu bilo nekad malo i neke ljubomore ili takmičenja u tom zajedništvu, ili je neophodno imati širinu da bi mogao biti jednako uspešan kao supružnik sa kojim si? Sad kroz vaše pitanje ja shvatam da je i o tome neko drugi brinuo kad sam ja u pitanju. A znam i odgovor zašto je brinuo, jer je moj život imao svrhu. Scene, publike, umetnosti, kreativnosti, dara, talenta. Ja sam u svojoj porodici imala jedino i isključivo u svakom trenutku samo podršku i potporu i blagonaklon pogled na sve ono što se meni otvaralo. Dakle, nikada nisam imala, nije se dovodilo u pitanje da li prihvatiti neki ugovor ili ostati uz porodicu. Ja sam zaista imala maksimalno razumevanje i podstrekivanje moje ambicije, što je veličanstveno
I verujem da nema mnogo žena, jer pozicija žene je zaista specifična u porodici. I sad kad ste me vi to pitali, možda sam ponekad ja osjećala potrebu da se zaustavim i da ostanem uz porodicu. Ali upravo sam od strane svoje porodice dobijala impuls. Ne, ne. Ne mogu da kažem, kako bih to rekla, kad živite svesno jedan svoj život, onda u mom rečniku ne postoji reč žrtva. Nema šta se žrtvuje, jer ja to sve mogu da postignem. Znači, makoliko da mi je teško, to nije nikakva žrtva. To je moja želja, potreba, volja, odabir i ja to mogu. Kako sam ja rešavala kroz porodicu? Dok moj sin je krenuo u školu, svaki moj ugovor u inostranstvu se odvijao tako što bi ili moja majka i moj sin došli, ili moj suprug i sin došli i bivali sa mnom onoliko koliko je to bilo moguće. Najlakše je to bilo sa mojom mamom koja mi je mnogo pomagala i koja mi je omogućavala zapravo da se svi ti silni ugovori dogode. Naravno, ne treba da vam kažem da je to značilo za mene, kako bih rekla, jednu drugu podeljenost, mentalnu, kada je moje dete malo sa mnom, a ja sam na probama tri puta dnevno, negde u inostranstvu, ali uveče se vratim. Dakle, meni je bilo važno da smo zajedno. Bivajući svesna te situacije da sam ja detetu potrebna. Ali je to podrazumevalo, naravno, i ozbiljnu organizaciju i organizovanje smeštaja za sve nas i komplikovaniju, jednostavno komplikovaniju organizaciju. Osim, dakle, dara koji ste dobili, imali ste izuzetnu podršku. To su u stvari osnovna dva elementa za jednu dobru funkcionalnost jedne uspešne žene u profesionalnom i u ličnom, da kažemo, smislu. Ali pominjete višu silu, pominjete univerzum, nešto što vas je vodilo i što vam je dato. Da li na osnovu toga možete da kažete da ste jedna kompletna, srećna, ispunjena i realizovana u potpunosti osoba i šta je to što vas je zapravo tako blagonaklono vodilo kroz život? Da, ja sam zadovoljan umetnik. Umetnik koji je zadovoljan postignuti. Ja sam zadovoljna i svojim balansom i svojom harmonijom. Nije lako, ona se i gubi u nekim situacijama životnim. Ona bude poremećena. Kako bih rekla, nekada bude zgnječena. Ali ako ste jaka ličnost, imate znanja, iskustva i duhovnost, samoću. Samoća je neophodna, o njoj nisam pričala. Samoća je jako važan deo. U kom smislu samoća? Odstupanje od drugih i povlačenje u sebe, pretpostavljam. Ja dnevno, svakog dana moram da jedan deo dana budem sama. Sama sa sobom. Znači, ta samoća, kroz tu samoću ja ulazim u svoju dušu, u svoje telo, u sebe iznutra. Kroz tu samoću ja sebe tražim, ja sebe korigujem, ja sebe sagledavam, ja sebe osluškujem, ja analiziram neku situaciju, ja napredujem. Bez te samoće vi ne možete da izgradite snagu, jer u velikom broju situacija ja sam sebi sve. Znači, prijatelj, roditelj, dete, savjetnik, psiholog, psihijatar. Sudija. Mnogo toga bih mogla da kažem. Ali u mnogim mojim situacijama
i kroz veliki deo mog života. Ja retko kad imam nekog ili želim da imam nekog koga ću da pozovem za bilo kakvu vrstu pomoći. Ta pomoć može da bude samo savjetodavna. Nikakva druga pomoć ne dolazi u obzir, jer sam ja odavno tu svoju nezavisnost ekonomsku osvojila. I išla sam za njom da je osvojim. Odnosno, napravila sam digresiju, ali da moje prohtevi staju u moje mogućnosti. To se takođe uči. Dakle, ja sam ta osoba kojoj se ja obraćam u teškim situacijama, u rizičnim situacijama, u situacijama nedoumice, u situacijama zapitanosti, u situacijama kada se pitam da li je moja istina istina, da li sam se dovoljno trudila da je lišim subjektivnosti, da li sam je sagledala i da li je premalo četiri ugla, a krug je tako pun, tačkica. A svaka tačkica ima svoj refleks te istine. Znači, samo ja. Ja sam sebi mnogo toga. I to nije lak život, ali do njega se dolazi, ali je jako udoban. Da li postoji nešto što vam nedostaje da biste zatvorili taj krug? I pošto se polako približavamo kraju, šta je to što biste vi mogli iz svog ličnog iskustva da posavetujete naše gledaoce kako da dođu do sopstvenog balansa i kako da žive što bolje, što kvalitetnije i što sadržajnije ovozemaljski život? Pa ne znam da krenem od ovog poslednjeg. Ne može to tako, znate. Ne mogu ja da savjetujem nikog. Svako je autentičan i svako hoda nekim svojim životom, nekom svojom predodređenošću, nekom svojom sudbinom. Jer da bi na to moglo da se utiče, na taj balans, vi morate da imate i ove osobine o kojima sam pričala kroz celu emisiju. Ne može da vi sve to nemate i sad vam neko da savjet i vi to primenite i to je to. Vi stvarno morate da budete ličnost. Vi stvarno morate da budete neko ko se do te ličnosti se ne dolazi tek tako. To je večno preispitivanje. Večna sumnja, večno, znate, taj recimo osjećaj za pravdu ili osjećaj šta je u redu. Pa vi biste mogli samo jednu emisiju o tome da napravite. I koliko puta sam se pitala da li je moj osjećaj za pravdu tačan? Koliko puta sam uradila nešto da taj drugi nikad nije ni saznao, jer sam smatrala, odnosno bila sam naterana da barem minimalno neku pravednost u odnosu na tu osobu na moj mali način sa nekom mrvicom nadoknadim, a da taj to nikad nije ni saznao. E sad, tu morate imati potrebu za tako nečim. A i da biste bili u balansu, zaista morate da posjedujete. Pa ne može tek tako. Ne može to da pada. Vi morate svoju dušu i svoj duh pripremati od detinjstva, mladosti, kroz sve ono što se pred vas prostire. Vi to morate pripremati za sve ono što će doći. A doći će razne stvari. I dođe će razni životni periodi. A mi se nismo dotakli. Doći će i zapitanost. Šta je život? Zašto? Zbog čega postoji? Šta je njegova svrha? Kako ćete dati te odgovore? Kako ćete tada biti kad vas snaga napušta? Ili kad vas bolest napadne? Kako ćete tada biti u balansu? Kako ćete se tada izboriti? Kako? Intelektom, znanjem, duhovnošću i karakterom.
ali do toga ne može da se dođe. Sad hoću i sad mogu. To je proces. Jadranka, meni bi trebalo više sati da sa vama razgovaram na sve teme koje su bile prisutne i kojih nismo uspjela da se dotaknemo. Nadam se iskreno da ćemo se videti u nekoj drugoj situaciji, nekom drugom prilikom i neizmjerno vam hvala na izrazito inspirativnom razgovoru. Hvala i vama. Doći ću, zovite me. Sa zadovoljstvom. Bila ovo diva, primadona Jadranka Jovanović. Rad, red, disciplina, talenat, preispitivanja, analiza, upornost i jedna časnost prema sebi i prema drugima je ono što nju definitivno krasi, što je oblikovalo svih ovih godina kao ličnost. Verujem da ste baš u njenim rečima pronašli ono što vam je u ovom trenutku bilo potrebno. Mi se vidimo iduće nedelje i za sam kraj pogledajmo koja je njena misao života.